Večeš se ti više, meni še puri ti, ja ti reku. Kad bih ja tebe pričao šta sam sve mogao biti, ne bi mi vjerovao. Omisli đavola. No, ko će se trpat kad ima bržig? Zamotaj komod. Nego znaš kako ti uživaš. Propušti, danas propušti. Šut, eba bar daš i džesi, Maja. Sve se vrćeš nazad. E, pogle, molim te. Ovo sam ja u vojsku. Mlad. Tako mi Bog, ako bih si ja na ovu sliku poznao da je neđe nađen, Gospod me ubio. Evo, ja svak bi rekao mornar, a ono i ja, e. Ako bi sad za mene rekao da sam bio mornar? Nikad, a nikad. A jesi nekad bio na more? E, ono ti je gajo da se iznenadiš. Ono ti je ovako, kako da ti ga opišem, ono je... Evo pokad nebo pane. Evo recimo da pane. Pomisli đavo. E, pane nebo, što je nemoguće, a ti na brod plovi. I sve ti se čini dovati zvijezdu. Ma kak, ma ne možeš dovati, plovio, ne plovio, ona je tuđe je. Pomisli đavo. A nije to ništa, no kad dođeš na osustvo, ko je stigo, morna. Znaš li ti šta to znači? Svi te zagledaju. Uniforma plava, pa na pruge. Slušaj kako da ti rečem, stigo brod u selo. Uniforma plava, ne žao ti je svući. Gdje god uiđeš, ne daj ti iđić. No šuru, malina, rakija, kao. A milo je znaš s mornarom pričati. A vide oni da sam to ja, a vide, vide džao. Pokojna grana šćaže po 50 puta da si iznenadi. A ove kaže morna. E, i što sam ja činio? Prolazio krajnji, a milo njoj, a milo, slušaj, milo i mene. E, a ti moj gaje, mene pleće vojni rok, ko rukom o ruku. E, bar da sam snijevo, pa ni pojada. No, bilo na javu. E, bilo očiju i sve djeca trčala za mnom. Ja, mornar ti je sreće. A sada ja ko nijesam. E, teško se tu snaći, pravo da ti rečem. Ti ga je zaspo. Pi, Boga ti jebem kako brzo zaspeš. A divna domaćina vatrom sagorio. E, vatrom sagorio. Upamti, đede, više jednom. Utuvi, nako nećeš da šenem. Viljuška se drži u lijevu ruku. U koju ruku, kada? A da u lijevu. Imaš li lijevu, đede? Imam još i neđe. E pa je tu nju se drži. Pa to je propis za ove te nemaju desnu. Ču za one te nemaju desnu. E pogle što me snađe. I moje, ne moje, viljuška se drži u lijevu ruku. Ne drži, brate, bogome. Ja koga goj poznavam, svak drži u desnu. Pokle neće držat, ne jedu po knjizi. Eto, može biti. A zar ima knjiga u koju se drži? Ima. Evo. Evo ići. No, baš da vidim. Piše časti mi. I ako je ovo tačno vidio, onda sam ja, znači, dosljen bio u prekršaj. Velim ti ja zaluđe da si u prekršaj. Ali kako to kad ja s desnom pišem? No, piši ti kojom hoćeš, ali kad vidne ručak ima da je držiš u lijevu ruku. Samo polako, brate. Lajte. Evo,
da prodam. Uzmem je ovako u lijevu ruku. Po propisu, jel? Eto, taman, tako ođete. Pa onda, kad krenem put kumpijera ili mesa da ih nabodem, onda preturim viljušku u desno. Samo probaj. E, samo još to probaj. Ubošću se ovako, jadna, mogu se nagraditi. Nećeš, ne boj se. Prinosi polako. Morat ću časti mi. A u koju će ruku držati ovi ostali iz sela? Svaki u lijevu. A dolazi regoc u pancir košulju. A što pancir košulju? A kako šta? Ako dođe bežnje, vrtati se neće. Neće, vala, ništa me ne gledaj. Kad ga skole, oni vuci s viljuškama, ostra će umrijeti. A još kad ga jole na nišani, a pogrešno gleda, pušti će mu srce. Ne zebi ti oko toga i ne vodi vas na tuđu brigu. Savladat će oni. Pa ti ja to velim, ja na cikru tim neće. Lako je mene za druge, no nije za tebe. Slušaj, džede, molim te, kad iznesem supu na stan, nemoj da srčeš na onaj tvoj način, kumim te, Bog. Volim kad mi je vruć. A ako ti brani, jedi ti je vruću, ali nemoj da srčeš. Što, ima li taj propis? No, što no ima? Znaš šta, Vido, po tim tvojim propisima ja sam za zatvor. Čudo je da je vruću supu, a da je ne srčem. A što se tome čudiš, jadan, mnogi to umiju. E, jebem ti gosta i koga izmisli. A stani. Eto, kad veliš da si bio tu, onda si bio. Ma da se mene učinjelo da sam te snijevu. Bogu mi je to tebe u neku ruku svejedno. Ti si zbrko sanijavu. Isto ti ga dođe. A kako isto? Pa ti si gadan nasan. Što me snijevaš, sanja nešto ljepše. Čuv ja gadan nasan. Jesi na grđe. Kad goj te snijevam, zastudni. Kosti mi o zebu. Pirni malo u tu vatru, prođaraj. A neće zastudnje. Nego slušaj, vrnuo sam se da ti rečem. Stiže mi gos u kuću. E, to drug iz Mornarice. E, evo ovi sasnike, zove se Renj, evo ga. U treći re, viš, sedmi iz desne, ovo mu je glava, zove se Renja. E, pa činimo ručak povodom njega, te računaj da si pozvat. Onda u dva. Znači u dva? Tačno u dva, nemoj da zadocniš. E, sad, kako da ti rečem, a vida ko vida. E, sad ona bi taj ručak malo nako da unačini, zna, radi gost. I treba ga unačiniti, red je. A ima pravo, Boga mi treba, e, pravo veliš. Nego, pa dođi obavezno, nemoj da ne dođeš. A gdje ja da ne dođem? E, e, onog ja sam. Lako, džede. Nastav će biti dva pljata. Samo dva pljata na tolike goste. Šta samo dva pljata na tolike goste? Pred svakoga će biti dva pljata. I to jedan plitki i jedan duboki. A plitki je lezervni. O, ljudi moji. On će me izluđit. Zbog njega ću ležat na nervno. I ja zbog tebe. Ču plitki je lezern. O, kako ne moš ovarisat. To ti je propis. Kad je gos u kuću, onda se pred svakog ture dva pljata. I to jedan plitki, jedan duboki.
Pa i Novica nam je bio u goste, pa je pred svakoga bio samo po jedan pljat. Novica nije gos. E, on siroma misli da jes. E, neka misli šta hoće. Znači, kada je gos u kuću, pred svakoga se ture dva pljata. I to jedan na drugi. E, vala, vidi, to ti ne vjerujem. Aman čovječe, ture se baš vako, jedan na drugi. E, ovako, e, pa se iz prvog srče supa, a iz drugog jede meso. Ili ti sad jasno, iz prvog supa, iz drugog meso. Ma dobro, sve je mene jasno, sve. A šta ti sad nije jasno, kumim te svevišnji? Ma nije mi jasno kako ću dokučiti meso iz ovoga donjega pljata kad je pokriveno gornjim. E da makneš ovi gornji, džede, makneš ga. Pa sama li bojim se prosuću supu? A posrčeš je prvo. Pa kako kad mi ti ne daš? Ako ja ovijek dana ne završim u bolnicu, neće niko. Hoću i ja, tu se ti ništa ne čekiraj. No, se bojim da ćemo i tamo biti blizu. Kuj ćeš sad? Stani! Ne stani, Bogu mi, brate. Ostavi ga, ženo Boža! Pušti ga namir! Da ga puštim namir? A da on će sve pobrkat. Sve će ih isflekat. E, neće, valjda. E, neće. On svaku treću sipa na čovjeka. Pripazi će, Zeru. Oće, tamanko što je pazio kad je jeo s pokojnim mirom. Pa što baš su fino jeli? E, fino. Sipo džed na mira, miro na džeda. Ljepota Božija. Evo mi puće drugče. E, daj, veliki Bože, daj, veliki Bože, da mi nos neki da. E, jedino me strah da će mene iz inata nadrobit ljeba u supu. Da me stidi, žede. Pa što fali ako nadrobi? A kako što fali, blago je. To je čovjek iz svijeta. Zna on što je kultura i način. Zna on što je običaj i red. A kaki je red nadrobiti ljeba u supu? Hajde, reci. E, ne znam, života mi. Znaš, znaš. Ne može se vas vijek kako ko hoće. Ne jede se šta kome na um paneno po protokolu. Slušaj, Vido. Da ja tebe rečem. Najbolje bi bilo da mi sami čovjekom ručamo. A znaš kakvi su ljudi u selu. Teško im prionjaju novosti. Prionuće, prionuće. No jesi li Gaju reka kakvi ručak činimo? E ne, tako mi Boga. A i da mu rečem, ne bi mi vjerovao. A isto si mu trebao reći, bolje je da zna. E nije sam siguran. Gdje nabavi tu knjigu imena ti Božeg? Zajmila od sestre, njoj mužu zonadar. A je li? 100% planirao ubistvo. Što veliš, Blagoj? O, ništa, ništa. A ja nešto ovako zas. Boga mi će i biti dosta ranjenik. Ako si je stvarno pročitala. Hoće kuneti se. Pročitaj ti što sve svijet jede, pa onda tandaraj. U svaku knjigu glavna ličnost gine na kraj. A vođe će sve selo poginut na sami početak. Nećo saj, Blagoje, nećo saj. E, nećo sam, Bogomi. I znaš kaka će trka po kući nastat kad uždiješ palačinke. E, ne smije mislit. E, trčo ti, manit da Bog da. To je poslastica. Samo da uspije. E, uspjet će, ne boj se. Ako ti pola ne ugasi, e, ovo mi okini. Jedino će Joko na njih pripuži cingar. Gdje goj vidi vatru, a ono zme ogarak. Ostavi se tijek priča. No već kad pomenu Joka, skokni do njega, pa mu reći nek dođe. A isto nemoj puno traja, treba da šenemo kredenac. E ovi će kredenac postati auto. A kako sad auto? Kako? Koji svako drugo? Koliko ga vozamo, mora napredovat. Ajde, ajde, ide mi vrijeme. Vidiš da od rabote ne znam kud bi prije. Djavole, odo! Slušaj, ako džeda sretneš, reci mu nek dođe!
Ona je šenula. U, šta očini? U, išćovija vida. Opa, opa, opa. Odlećio je šemšir. Moj blagolje, divno li te oženik, kuku ti ukućao. Pogle, uvještila. Jesi vidio, mora pravo ići, a se okrene. Gotovo, odletio je šenšijer. Ček. Upa, neće da ti provrata ni do Bog, da nam nos ukine. Moj blago je, šta ćete još snaći? Nosi knjigu na glavu imena Božijeg. Ne bi govođe drugo rekao Gajo, nako ođe u tvoju kuću, a Bogo bi kod nas izgleda pošlo sve ni za stranu. Iz kakvu stranu? E, on iz vlaku, sad kad ti ispričam, šta nas je sve snašlo? Nećeš mi bojim se vjerovat. Oću tebe, vala. E, pa vidjet ćemo, voli. Bogo ti, Gajo, reci mi, je li izišla moda da žene nose knjigu na vrh glave? Knjigu na vrh glave? E. Ne da ja znam. Zna da nose šemšir. A znam i ja za šemšir, brate, no te pitam za knjigu, brate. Pravo da ti reče, to rijesam čuo. Pa ti onda ne pratiš modu? Ne ja, do duše. Ma to za knjigu manje više, no slušaj ga. Dolazi na ukuću naki gost. Pa otkako se spomenulo da nam dolazi, zaspati na mogu. Ne slušaj, džavoljuka. Što ne moš za Boga? Če, što? Pa dobro, još i diše, jada. Znaš li ti, otkako svane, pa dokle mrkne, vida stalno čita naka upustva i propise s kojom se rukom šta jede. Veli da joj neki dam nos pred gostom, pa me prosto zbrkala, brat. Veli, ima naki gijela, pa se jedu s lijevom, a neka je opet s desom rukom, zamisli. Neka s lijevom, pa neka s desnom rukom. Veli svega mi. I sve sam to u glavu zapisivo. I slušaj ga je. Sabro sam ako. Da nije te crne supe. Desnu ruku ne moraš imat. Bogovite, ja slabo šta shvatao. A nije ti ničo da Bogovi. Ali mene se, Gajo, brate mili, navadila više, no na blago ja, pa više. Evo 10 dana stalno trči za mnom i stalno viče kako pitu treba sjeći nožem i viljuškom, pomisli. Koga treba sjeći nožem i viljuškom? Kako koga? Pa pitu vili. Čekaj, djede. Kako se pita, može sjeći nožem i viljuškom? Ona se okliza. Pa ne za Boga mi daju, ako nije. Jedno drži pitu, a drugo je reže. A što znam? Ako je tako, onda treba u svakog držati jednog pomoćnika. Treba, živote mi. Čuješ đavola? E, Bogo mi, djede, ako je to tako, javi na taj ručak neću. Ništa me ne gledaj.
Ko će učiti u ove godine kako se šta jedi? E, tati, kaki si ti čovjek? Iznade za minut. A ja došao kod tebe ka kod svoga, da ti se žali, a ti odmah tako. I slušaj, Gajo, ne dođeš li, vida će znati da sam je ja špio, pa sad saberi Oli. Pušti ti to, dok pitu treba sjeći nožem i biljuškom, ako zna što još ima. A dobro, reći ću ti ja, brat, samo evo da zamotam. Valjaju li te kartice vidio? Valjaju. Tanki su. To sam ih ja išekao. A to kod toga ruška, Gajo, tu ti je najglavnije da znaš koristiti ešcaj. A šta ti je to ešcaj? Ešcaj je... Jedino to ne znam, pa znam da ćemo s njim jesti. Mene su Blagoje, kad sam služio vojsku, zvali za kapetana prve klase da se mobiliše. I to da preskočim podoficirski čin. No nešćeg taj minut zakoči me neki đavo. A pričao si mi. A jesam, sigurno. A vidiš, da sam to privatio, danas bi bio kapetan prve klase, imao stan i balkon koji idade drugih. No nešto ne dade. Sve si mi to pričao. Jesam, sigurno. Samo mi... Ovi sad, osta na te dane. Vidim u posvetu. Pogledaj posvetu koju gledaš kroz prozor. Ja za tobom. Pa gledaj će gleda. Kazi ti gdje gledaš. Biće mi lakše. Je li divna posveta? A kako nije divna, joko, sa ugravirana. Ja rekao dođo ti rečem stiže mi goz. A jesam li ti pričao... Kako mi spremiše Maricu upošenu? Jesi, pričao si mi. Jesam, sigurno. E, spremiše mi Maricu upošenu koda neće. A mene dadoše čin. A to ti je ovako upoverenje koda gladno pošalješ mazanicu i na nju napišeš nemoj jes. Kako zamrko smo, zaboravik i čin i vojsku i sve živo. E, ne čudim se Bogomi. Joko, ja rekao dođo... E, spilja, kad je već spomenuo... Je li bila pred kuću kad si dolazio? Nijesam je vidio. E, noga mi ti ja, bez nje, nijesam ješ zabrka kavu. Ama ne treba kava, no me samo pušti da te na ručak zovne. Zvaćeš, samo da je vikne. Zvaćeš, samo da je vikne. Će gleda kad bitne ručak, ne smije mislit. E, ništa me, mila sestro, ne pitaj. Ne znam gdje mi je glava. Dolazi i zove Blagoja na more da živi. Dava mu posao i stan. E, prosto sam se splela. Da ti turim zeru tona. Ela. Ja rekog, nije zgoreg da ti se na ruku nađem. Na kakvu ruku? E, nema pola onijeg stvari, te ide u recepat. Kaki će mi kolač ispanut? To Bog jedini zna. Dava mu stan. Znaš li ti šta znači stan? Veliko Boga mi. Nema pola onijeg stvari, te idu u recepat. U recepat piše... Kokosovo brašno. Okle, ođe kokosovo brašno. U radnji su me gledali kada sam šenula. Stojan me tri put pitao, kako brašno. Prosto me pomeo. Da vidiš kake sam savlete uzela. Ne moš vjerovat. Greota ih troši. Kuku mene. Nije ih ni da Bog u kartice pretvorio. I kuku, gdje mi sagore nake savlete. E, doći će on meni. Doći će. A je li rano što danas činimo frizuru, će li izdržat?
Čuo će li izdržat? E? No šta će? Samo nemoj mlogo u noć na glavu ležat. Neću, neću. Kuće sa! Ajde, kuće sa! Odog do kuće. Odmah ću ja vrnuti, samo da nešto provjerim. A ti mi je tvoj komoto sačekaj. Dođeš da mi pričaš, pa odi. Ama vrnut ću se, Gajo, samo nešto da provjerim, nešto me gorica, brate. Bogu ti, Gajo. Bili ti puštio tvoju Stojanku u svijet s knjigom na glavu? Ne, ja, Bogu mi ni podrugu. Ne, e pa tako i treba. E, ti si pravi čovjek. E, sačekaj me ti tu, sad ću ja golicalo me nešto, samo da provjerim, brzo ću se ja vrnuti. Brzo, brzo ću se ja vrnuti, a ti tu, zjeru, ospavaj, ospavaj, ajde. Nema je časti mi, ne mogu je naći. Ama ne treba kava, Joko. Samo me pušteti dok ja rečem što dođu. Kako ne treba, kad se mene crče. E, to je već drugo. Upamti. Ovi drug, ti sam ti o njemu pričao, ovi iz Mornarice. Stiže mi sutra u goste, pa činimo ručak povodom toga, te te zovem da dođeš. Doću obavezno. I računaj, ja ću da dignem zdravicu. I onda ćemo početi brzo jesti. Nego slušaj, vida za taj ručak gotovi panaka posebna jela. Pa da znaš. Sa mnom ti je bar lako. Ja jedem po vojnički. E, u tom je muka. Blagoje! Srećna ti selidba, Blagoje! Ha? Rekog, sretna ti selidba! A kaka selidba? Pogle, molim te što se pravi. Prkljaju na more. Dobiva posao, stan, pa taji. Ko dobiva posao, stan? Šta pričaš? Kako ko? Pa sve mi je vida rekla. Veli, dolazi Relja. I zove te da na more živiš. Zove! E! A zove, zove, kako ne ne zove? E, sad je gotovo. Puko glas u selu. Upamti, Joko, ručak odpočinje u dva, pa nemoj da ne dođeš. Čekaj, čoveče, da postrčeš kavu. Drugi put ću, znaš kako, iljadu poslova. Požućila. O, kad sam od kuće krenuo, bila je crna. Šta se ovo s njom dešava? Da je nije uvatila jesen. Ček, ček, ček. Ček da upamtim. Sad je žuta. A kaka će biti kad se vrnem, ne smijem Bogu mi ni misliti. Žuta života mi. Gajo, pomisli, vida požućela. Kako požućela?
Kako požućen? A šta priča? Što kako? Potpuno je požućen. Ti si djede vidio nako drugu ženu. Misliš? Ne misli, no znam. Može biti, Bogu mi da sam promašio kuću. Marija sam gajo svega mi. Požućala je imena mi Bože. A možda ona svaki put požuti kad ja iziđem. Ko zna je. Jes, nema prečeg posla. Nute kartice. A to ne spominje. Dopadaju ti se, a? Dopadaju. Do mirišu. A to malo na kolonsku vodu. Sad mi pričaj šta me još tamo čeka. Da znam. Polako, brate, polako. Znaš šta, Gajo? Moraš mi vjerovati, potpuno je požućala. Eto, vjerujem. Eto, tako, brate. A gotovi li ručak? Blagoje! O, Blagoje! Stani, đavole, pusti dušu da te stigne. Ti ko da si naglu? A nešto se zamisli. Znaš šta mi pade na... Taj gost što stiže, sigurno je čovjek od položaja. A ja mislim da jes. E, fino. Taman da naš je Lazar učini da dobije stan. Kako da mu učini kad ga ne poznava? A sve mu ti ispričaj. Znaš kako, ja ne volim nikoga da molim. Nezgodno je i ovo ko čovjek mi prvi put dolazi u kuću pa da mu objašnjam za Lazare. Stvarno je nezgodno. Ne moraš, brate, ne moraš. I sjede govno i što ti pitak. Pogled, naljuti se. Još se on naljuti. Džabe pričaš. To ne može biti. Tako jelo nema. Ama ima, Gajo, ima. Ono se zove plamen palačinke. Pa ko će to jesti? Bogom i gona za nas sprema. A baš gore. Ne da gore, no plamte. E, Bogom i nek plamte. Ja ih jesti neću, a i guždije ja ću oskočiti. Ču, molim te, te viljuška ulijevu ruku, te pljat na pljat, pa ko će to pamtiti? I na kraju kao poslasica skuvaš jezik. Znači... Nećeš doći. Doći ću, rekao sam. Đavola ćeš ti doći. Do plačinka je i bilo nekako, a sad vidim da nećeš. Ima li još kak je čuda, da znam? Pa ima li, ostala su manja, manja. A gori li još ta nako palačinki? E pa ne znam, pravo da ti rečem. Ali za svaki slučaj ti nemoj provjeravati. I veliš da dođem. Kako goj oćeš, ako ne dođeš, Gajo, sve će se to mene na vrat natoriti. E pa, fin mi je izbor. A pričaj za i ostala čuda, jer preko ovoga vala nema ništa, nako ne izmisliš. Ile na gori da ga pita. Nijesam, vala. Ne, ti nijesi. E kako se insan brzo vazigne, bože, bože. Nije mu ni čudo. Brzo će da seli. Pa nek seli, ja neću. E, Bogo mi on i oći. Štricni malo jezik, znam ja šta ti pričaš. Omače mi se. Boga neko tuždijem to lamom u glavu i ti ćeš selit. Neću više kamenit. Vidjet ćemo oni. Ne znam. Sad je gotovo. Vidi ti vala po očima da nećeš doći. Evo, po očima. Moraš priznati, malo je nezgodno.
Ama izdrži ta dva sata radi mene, pa da sjediš na čijodu. Znači, da upamti. Jela. Napuni će koku. Hoće, i kad je napuni, onda će zašiti. Koga će zašiti? Koga, pa kokoš će zašiti. Kad sam bio pro vrata, počele šiti. Još ako mi kažeš da je na mašinu, tačno ću se napit. I zovi stola. A čega sam sad isto ti pričam, brate? Ja pro vrata, a vi da šije kokoš za ručak. Brzo, s njome kod doktora, ona je šenula. Ma nije šenula, kaj, ono se čita iz knjige. A je li to kurs za krojače? Kakve krojače? Pa to je knjiga za gospodska jela. I gospodsko jelo za šivena kopu. Gospodsko, vjeruj mi. A ima li kroj? Ma neće, ali kakvi kroj? Idem ja da vidim ima li još kakije novosti. Pa... A šta saznam, evo mene nazad. Nemoj mi više ništa pričati, ovo je blog. E, Gaju, i neka ti to. No, sve na nju vino siplje. A neka sipa, djete, što sve mene pričaš? Ko će sad zaspat kod iljadu čuda? Pa dobro, ženo Boža, šta ti je, šta činiš, šta pričaš, jesi pri sebi? Malo mi je što će ljudi pomisli da smo poavetali rad te tvoje knjige, no kuj ti nam pare da pričaš, e ćemo selit. Jesi normalna? Možda i oćemo, to se nikad ne zna. E zna se, to nećemo selit. Ispanuću lažo. Potrudi se ti da se maknemo neđe, pa nećeš ispanut. A je li? Jes, Blagoje, jes. Znači tako? Taman tako. E što ću kad je čuje? E, da je meni da se maknem iz ovog neviđela da me svijet vidi, pa neka misli što ko hoće. O, ona bi selila. Selit će vida, pa misli šta hoćeš. Vidu kukao. E? Ko te to krečio? Ču krečio. To sam ja Zerutona udarila. A nijesi novaljak. To su pramenovi, oni se izvlače. A nijesi mi rekao kako ti se čini moja nova flizura? E, divna je flizura, ko bokal na glavu. Rašešljaj to, jadno, za cenu ćeš goste. Uredi se i ti jednom, ko insan, vakat je, Bogumi. Što da činim kad djedo zna? Ču, što da činiš? Ako bude stio, nek ide s nama. Gospodne, ubio te se, ona neće početi brzo pakovat. Mogli su vako da kleknu i opet im došao nebik. Pozivat je Svetomir na malo jača mjesta. I na liše ručko je, pa nije trčo. E kako da im dođem kad si okom ne zborim? Ajde, reći kako. Bilo bi neskudno. Ede mi je pred nekim drugi kazao kako mi sad docni kako ostaje nako pred Jovanom, lakše bi mi bilo, no našo tačno pred njim. A ti ideš, a? Ako zna, sad se nemako kakve sam sreće. Na taj ručak baš ću se ispeći. Što će se ispeći? Puvaj u supu, što će se ispeći? Eto, samo sam na njegovo da Blagoju preneseš vako. Svetomir bi došao, no si okom ne zbori, pa stoga ne može. Tako prenesi, ne može zaboraviti. Neću. Odok sad, do Mijajla, a ti tako prenesi. Kako se jede za šivena kokoš? Kako ga to ne pitak? Što reče Gaju? Nečuk? Ništa, nešto za Asi. Šta mi će da ga pita? Ti me nagod! Nijesam jadan. Jesi, spožita! Dobro, evo jesam. I kuj se ja zatrčam? Nije vala greda što si ga pitao. Kako nije greda? Sad će svak da zna da se ga moli, ti me nagovori, ti niko drugi.
Šta sad da činim? Boga me, ako je tužnije mamo čašom, znaće šta da činiš. E kako me nagovori, neću moj zaspat. Nemoj misliti na to. Njoj glava ko škaf, izvadi šta hoće. E, kuj ga pitak? Nemoj pređedom ni jedne, bar dok ručak prođe. U čikaru mi već 5 dana stoji put. Ali mi obeća da pređedom nećeš pominjati selidbu. Oću kad si zapo. Nego slušaj, da šenemo ovaj kredenac svakomu ne valja. Moramo ga zanijeti. E, nevrozna kredenca, ne može na mjesto. Ajde, pripomozi. Opa! Šeta te kredenac, jeli? Dođe li dođe? E, fino. A da šta no fino? Sti te bilo, pušiš mi sablete. A pripomozi, vi! Poslije ćemo o tome, makri se ako nećeš da šedneš novi kredenac. Ne cikaj ga, vidu, šta će ako šede? On je kod dijete, volao bi ga vozat. No, povuci, povuci, blagove. Povuci, mrcu, gdje ti je snaga? Vuc! Vuc iza nos! E, pa šta ćeš? Svako muku zašto se dopušti! Blagoje! O, Blagoje! Vrijeme je da je i ti imamo jedan ozbiljni razgovor. Da nije što doznao. Slušaj, Blagoje. Izgleda da je s vidom gotovo. Ma šta gotovo? Umislila od knjige da je šemšir. Pa je turi na glavu i ide. A nije djede nauči da ide. Šta uči? Da ide, čoveče. Aha. A doslen nije snala. E pa može biti, može biti. Može biti. Vas da u ovo doba spavaš, Gaj. A kako da spavam kod onijeg tvojeg čuda? Kad goj se sjetim, u glavu me gađe. Ne smijem nikome reći kakvi sve jela ima. Misliće svije da sam po avetu. Ja sam na njeg naviknuo, pa se i ne čudim. Nego da ja tebe nešto pitam, Gaju. Ali pravo da mi rečeš. Reci mi, molim te. Je li tebe prodala snaja? Ko je li prodao? Snaja, Veljo. Znaš li šta je snaja? Kako ne zna? Oda! A šta je fali? Ama, istino, moja još ne ide. Veli, Blago je sad uči da ide. Doslen nije znala. Ma daj, ne sprdaj se. Nego okle ti napolje. Nećeš mi vjerovati. Onda nemoj pričat. Pa neću, neću. No, kad sam ono od tebe pošao, dođi kući, ka tamo, Vida i Blagoje šetaju kredenac, pomišli. Može biti da će Boga mi provodati, ko zna. Slušaj, djede, da na mjesec selite, a ne na more. Ovo što činite, ovo je za priču. Ček, ček, ček. Pa ko to seli na more? Vi, pa znaju i djec. Pa tako. Pa zato se Vida zdala oko gosta. Aha. E pa da. E sad da te pitam. Drugi put ćeš, Galjo, drugi put. E, ako i kredenac proda, morat ću kod doktora. Slušaj, Blagoje, ovako bi voljela. S jedne strane spavaća soba, pa onda hodnik na G, pa primaća soba. E, samo da dođe šta ne dozna. Pa može i primaća.
pogled Svetomir. Okle on vuda, za Boga. Nije bio 5 godina. Iz mapice Vido da te ne ugleda. Pomaga Bog, Vido! Rekao li ti, Vido, izmakni se. Što ću sad, morat ću ga svrnut. O Svetomire! Ej! Aj u kuću! A nećeš da ni da Bog proć! Vignuo sam u trku. Neka, đavole, ne govori ništa. Svrni sekund. Ću li ga na ručak zvati? Pogle, on će ući. A znam da će ući, da te pitamo, ću li ga na ručak zvati? E, tačno će ući. E, kako mi znaš, gdje je gusto? Ho! E, ti, Srele, prošao pore moje kuće da ne ulježeš. Pa, krenuo do Mijajla, pa rekao, kuda je prečica. Jes, ko brda. Vido, no rakiju i tonu. A evo, vidiš, svani je kuće u rovaš. A Vido čini veliko spremanje, uprosti što je ovako. Ne smeta, ne smeta. Nego da ti oko toga ručka reče. Ne znam bi li došao. Pa ti procijeni. To je šutra, jel? Jes tamo šutra. Pa, mogao bih doći. E vas da dobro došao. Reče mi Gajo da će Joko bit na ručak. Hoće. To je nezgodno. Ja s njime ne zborim. A nezgodno, Bogomi. Bogomi, ako on čuje da sam ja pozvat, on bi doći neće. Ti sve ve dođi, pa ću ja s njim nekako. I računaj, ja ću da dignem zdravicu. A digni vala i ti. Odocnik, odocnik. Znači, vidimo se šutra u 2, Bože zdravlja. U 2. Daj, veliki Bože, nego čovječe ne popije rakiju. A s nogu ću, Janju, s nogu. Ajde, uzdraje. No, još jedno. A treća bi bila nog. Odoh sad. Ajde uzdravo. Ajde. Zvali ga ti na ručak. I ne ja. Ne ti. Što da ga zovem? Svele je pametan, on se sam pozove. Kako može tako? Lako, eto kako. Nego znaš i ti sad što je muka. Muka je što oni oko ne zbore, a bit će na ručak. Da ne zbore pred takijem gostom. E, bit će zlatno ako prođe s mirom. E, neće časti mi. Ne, ne. Ja toliki život posvetila za vaki događaj. Idi pa i gmiri. A koga da pomiri? Njih 2. Što ja rekla? Njih ne može pomirit radio Biograd čije sad tačnije, a ne ja. E ti moraš. Mene samo mrtva. Što veliš, djed? A tamo ni mrtva. Što veliš? Da ja u ovim godinama nosim kosti tamo pomoru. E nećete kunem mi se, pa da turite su. To pljatova i to sve je da razumi. Ne, ne. Neće te Božja mi vjera. Odog ja da mirim ona 2, manje je opasno. Samo da znaš, za Lazara se zauzela malo viša ličnost. Vjerujem komotno. A i ovo da ti ponovim. Ako ne prizna da mu sad osni i shvati je prič u vjetar, on mora da zna da je o džepni i s posvetom u zadi. A i njegov je džepni i s posvetom u zadi. E, pa bi on po njoj da postane zakon. Čudnijeg zakona na sve strane, majko moje.
Dobro. Što ću onda? Kako moći stadoše kad rekog za Lazara se zauzela viša ličnost. Viđali ti? Viđog. A do šutra ću smisli ko se zauzo. Blagoje! O, Blagoje! Ostavi me Vido na mi, nek zbori ko s kim moće, nek čini što goj ko će, samo mene prođe, prođi me, molim te. Ne prođi, Boga mi moraš ih pomirit. E, ne moram, Bogo mi. Sva je prilika, oni su različite vremenske zone. Tun, Bog ne pomaže. Kake kuko zone? Vremenske, Vida, znaš što su vremenske? Ne ja. Evo sada znaš što su ti Joko i Svetomir. Ko dva kontinenta. Džed. Eno ga u sobu, lego ljut, neće da ustane. E, znao sam, Bogo mi. E, sve me vuda šeklo, koje će me čud od njega naći, pa lijepo ne smijem da pitam. Eto ti. A ne selimo, džede, šta ti je, ne selimo. Ne selimo, grom ga gađa, to snijeva vide, ne selimo. Kuj ću da selim? Selite, selite. Tebe žena da pokaže Mars, ti bi se i tamo popeo na njega. Što se mene tiče, vama sretni put. Samo da znaš, ja ostajem vođe. A ti ostaješ, jel? Ostajem, sine, ostajem. Ostajem. Eno, e vi ostanite, a ja ću seliti. To se jadan šekiraš, nije mu ništa. Došlo mu zgodno da preskoči ručak. Može bit, Bogo mi. A može bit časti mi. Samo ne znam možda mu iskoči nolika vatra. Nije mu iskočila, to je prirodna. Ču prirodna, četere zgradi. Prirodna, a mene ugleda. Hej, šta je crna medicina za vas dvoje? Oda ja malo preko ću duvati u zraka. Znači, ti im se izvuko iz kuće. A šta ću, moram s nekim pričati. Pa ti ja najbliži. Svako čudo koje čuješ, zacukaš u mene. Pa ti si mi najmili gaj. Eto. Pa oće, oće, ona je taka. Sve što naumi, to i ostvari. Nagovorit će ga svega mi da oceli. Pa šta će onda, brate mili? Neće valjda. Ah, ne, oni neće. A velike mene koristi od toga tvoga neće. A kuj da selim u ove godine, Gaja? A i opet, ne daj Bože, eno kakvi su nikakvi. A i opet, kud bi bež njih? Pa jes, kad insan umre u tuđi svijet, to je ko siroč. E pa jes, dobro vidiš. Zavisi samo ja na groblje, a tamo niko poznat. To bi bilo strašno, brat. Ajde da liježemo. Ovo ću šutra zorom, dockan je. Samo sam na njego da mi rečem da znate. Doće i Mijajlo. Hoće mi Kiću? Za Kića ne znam, a Mijajlo će doći sigurno. E, Vido, muštuluk.
Za Mijajla ti garantim da će Vidušku držati u lijevu ruku. Neđe naučio. Nije bogomino rođen koljevak, on je po tvojoj knjizi od gospodske loze. Cvijele, nađi neđe malo mjesto pa sjedi, ajde. Ne bit da li ome ta spremanje. Ajde, maki taj tigaj pa sjedi, ajde. Tu li taj tigaj nastal, zagli bagaće. Ma zagli bagaće, čovječe, baci taj tigaj. Šta učinjeg, majko? Ma podu, šta učinjeg? Ma bači tiganj! Vido! Vido! Daj malo vode, zagara svele gaći! Trči Vido s vodom! Ma čekaj svele, ne diraj! Ne diraj svele, ne diraj! Nu svele, da vidi što učini! O, svele, to se mora otkuvat! Mora! Mora, bo! A nije mi to nosove gaće, kuvaju po tri put, neđe! A gdje god dođem! Turim nešto na njih, pa posle kuvaj, kuvaj. A oprosti svegati, nijesmo namjerno. A garavovi tigan. E, svidio. Samo njih ti iskuvaj, neće se ništa pozna. Oću, no, nos u nas vas da zauzete še. U odok sad, u odok Bog. E, aj. Ne diraj to usput. Što, da ne dira? E, sad ćeš se nagrdit. E, dobro mi reče. Samo malo dočist. Pogle, zagara se i po licu. Po licu? Vasi garav. Tako se slučajno. Boga mi sad je gotovo. A treba sadržat ruke u stijelo. Treba o života mi. Slušaj, svele, a ja te zamolim da sutra si okom prozbori za ručak. Ma moraš me shvatit, gost mi je u kuću. Oću obraza mi vidvako. Ako navida sad, po moje. Edo, ako ovako obrne skazaj. E, big mu bogom i 10 puta lakše glavu obrnu. Znači, ne pomaže. Aš vidio kako mi šedo ni tiganju kril. Skoči, vala iznenada. E, najde ću ja sad do Gaja, da dođemo u društvo. Ela, baš naljezi. Hajde, uzdravim. Hajde. Bogu mi će vidjet, ovo bit baš svečani ručak. Sve miriše na to. Oće, kunem ti se. Dobro, Gaju, ko je kome došao da se žali? Ja tebe ili ti mene? A strah me, ispašću smiješan. Nećeš, oči, nećeš. Samo očiješ kokoš. Dobro, kad je ošijem, šta ima u nju? Pa kad je ošiješ, vidiš. Bože, čudna jedla. Pogreš to učinjek. Au, sveli. Pa ti si vas gara. O, kod Blagoja. Da nijesi... Jeo palačinke. Kak je palačinke? Uzeo tigan, paš njim u krilu. Ošta ti gar po licu. Stje dočisti. Gajo, đavole, što ne gledaš tako? Kako? Koji vazda? A što si zbečio? A nijesam, čini ti se. Upamti, naljeću šutru u 1, da idemo zajedno. Upamtit ću, zajedno. On je djede časti mi jeo palačinke, no neće da prizna. Pa i mene se čini da ih je oprobao. Aj sad misli malo. Kuj ga ne pitak, opeću li mlogu? Ako je po njemu, meši da nagrde. Aj, ti divno tješiš. Vido kukala, kako to spavaš? Uspravno, blago je. Tako treba da ne pušti flizura. I tako ćeš svu noć? Tako mora.
A da i to ne pišu u tvoju knjigu? A da i ti pročitaš, ne bi ti smetalo. Ništa me i ne fali ni ovako. Ne znaš se ni upitat s ljudima, eto šta ti fali. Vas da prvo ruku pružiš čovjeku, pa tek onda ženi, a vođe piše treba obrnut. Da mi uiđe čovjek u kuće da pruži ruku ženi? Pa si javetna. Pa i ona je ušla. I jesam s njim ide. E, mnogo li vremena treba da se ođe nešto promijeni. I nikako te ne mogu nagovorit da sutra za ručak da pečeš mese i kartole. Ne, Bože, sačuvaj. Vakat je da se i ođe počne mijenjati. Da ljudi uče kako je u svijet. Pazi, od mene da počne ta nauka. Spavaj, Blagoje, spavaj. Pušti me da snujem. Slušaj, Marice, ovi način. Valja li vako da otpočne zdravicu? U ovu kuću vrata su svakom širom otvorena. To je baš dobro. Nije, gdje dobro? Ovo ispade da ih ne zaključavaju. Vako ću. Poštovani domaćine i dragi nam gosti. E, to je najbolje. A je li sažeto? Ne ono. To da ti znaš šta je sažeto. E, Boga mi, ne mogu sad više mislit. Pa ću šutra, mene se pred ručak odvrze. Ajmo, ajmo da liječemo. E, ako si ti mene, Marice, djevolju slušala, Gospod me ubije. Svunoj si mi pričao o jelima. Ništa me ne slušaš. Slabo i ti i mene. Svaja prilika, nema nam odbrane. Izgleda da nema. Aj, kad je tako, vidimo se potlje. Doći ću. Ne boj se. Znam ja da ću to znam. E, svaka čast, Lizori. Bogu mi izdrža. Ne motaj se, Blagoje, po kući, nešto ćeš mi slomiti. Ej, to ćeš nastav. Kako da ne? Ha, kaka će gužba bit nastav, ovo je za priču. E, ne daj Bože da ko zapne, troje će poginut. Sluti, Blagoje, sluti. Ej, to ćeš nastav. To je važno. Pa nama ne ostane ništa u kuću što nije nastav. Odo ja pre kuću da ne gledam čudo. Pred kakvu kuću dođi da mi pomogneš da šenemo kredena? Aj! Op! Opa! Šetate, kredenac? E, šetamo, djede, mi to prije kave. Šetajte. Vas da javetnik. Čekaj, čekaj. Gdje si ti to spavao? Nijesam spavao. No smo ja i Gajo potpisali kapitulaciju. Rekog li ja da će on popuštit? E, neće u ovu kuću niko popuštit, no crni Blagoje. Oh.
Znači, lako. Viljuško držim u lijevu ruku. Lako. Dobro. A supu srčem iz dubokog pljata. A iz ovoga prije koga jede meso. E, dobro. Ne spomeni, djede, jesam li ti rekao? Evo, tačno 10 do 2. Sad, kod nekog jes, kod nekog nije. Djede. Šta je, Gajo? Voli mi pridržat pitu, da se ne okliza. A oću, Žoče, rekao sam ti, oću. Znaš šta bi trebalo, Blagoje, a da gosti ne zamjere? Trebalo bi ti i džed da sačekate gosta pred kuću. Red je. Ajmo, džede, kad je red, ajde. Ajde. E, da li ga Blagoje? Ne tako mi Boga. Kako nema, treba da je već tu. Može bi da treba, ali ga evo nema. Gledaj malo bolje, Blagoje, oladi se supa. A gledam, Vido, gledam. E, da li ga Blagoje? E, ne tako mi Boga. Kako nema, ljudi su nevrozni. E da be, Bogom, i nevrozan sam i ja. E. Ček, ček. Evo neko ide. O, hvala sve višnjemu. A ko je ono, džede? Ti najdalje vidiš. Evo ga. Ono je... Ono je... Ovo je Mijajlo. A kaki sad Mijajlo? Pogledaj ti kaki. Blagoje, poruka. Dade mi je Kića. On će zeru zadotiti. Kraj ti je. Prelep, lepši nego more. Nisam mogao da svratim, nije bilo usput. Usput. Svima pozdrav. Relj. Šta piše Blago? Ne smijem ti reći. Više čovječe. Evo ti to pročitaj. Je li počeo ručat? Ja presvisko ko gladi. Kako počeo, Mijajlo? Čekali smo baš tebe. Evo, pitaj sve. E, čekali smo čovjeka
koji Viljušku drži u lijevu ruku. I ko je mogao doći? No ti, pa je tako? Ti si čovče veliki, odi, a daje to o sebe. Ajte, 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 olazi se ruku.